Rusija jeste moćna u tehnološki i vojno pre svega, izuzetno jaka sila, tačno je ta njena mogućnost proizvodnje, tačno je to da raspolaže sa visoko sofisticiranim tehnologijama, ali dronovi se pokazali kao neko čudno sredstvo, po znacima navoda, koje vi ne možete tako lako otkriti ni pratiti, a veliki raketni sistemi sa kojima raspolaže Rusija, koji imaju dome 300-400 km, ne znači ništa za dronove. Neko će da kaže, oni su skupi da bi se gađao dron, međutim, sve što može da posluži za obaranje svakog vazduhoplova pa i drona treba upotrebiti. Kada Rusi kažu da su oborili sve ove dronove, oni su negde pali. Oni da nisu pogođeni u vazduhu, oni bi pali. Oni nose eksploziv sa sobom. To je jedna vrsta projektila koji vi bukvalno ne možete da uništite. On gde god eksplodira, on će vama štetu naneti. Koja je razarajuća moć sada kad vidimo ove rupe? Zavisi koliko je eksploziva nosi, koliko je njegova bojeva glava, tako uslovno kažemo. Oni ako padnu u naseljeno mesto u grad ili ih vi oborite ili ih prizemljite, oni će napraviti štetu.